mala ekskluzivna informacija za vas da kupimo hotel stadion sa svim umetničkim delima. Nadam se da danas neko neće nadlicitirati, jer smo se mi dogovorili sa stečajnom upravnicom 1. maja da se nama ponudi da se mi javimo kao kupac. Izgleda će morati da ide licitacija, ali mi ćemo sigurno se javimo kao kupac. Javit ćemo se kao kupac svih umetničkih dela i javit ćemo se kao kupac hotela stadion. To ćemo u rebalansu u februaru 2021. godine opredeliti za to negde 25 miliona dinara iz viška sredstava. I ako i to kupimo, onda ćemo uz izgradnju terena sa veštačkom travom koji je izvestan, čitav taj deo grada ne samo proglasiti, nego će dobiti svoju funkciju turističko-rekreativni kompleks Pirota i okoline. I imaće svoju svrhu nadalje, siguran sam.